Šala. Vedro zimsko podne. Stegao mraz, ciča zima, a Nađenki koja me drži pod ruku, po kovrđama na slepočnicama i na maljama iznad gornje usne hvata se srebrnasto inje. Stojimo na visokom brdu. Od naših nogu sve do podnožja protegla se strma padina u kojoj se ogleda sunce, kao u ogledalu. Kraj nas male sanke obložene svetlo-crvenom čojom. Da se spustimo, Nadežda Petrovna, molim je ja. Samo jednom, garantujem vam da ćemo ostati zdravi i čitavi. Ali Nađenka se plaši. Sav taj prostor od njenih malenih kaljača do kraja ledenog brda izgleda joj kao strašna, neizmerno duboka provalija. Oduzme se i izgubi dah od pogleda na dole, kad joj samo predložim da sedne na sanki. A šta će se tek desiti ako reskira da se niz tu provaliju i sjurimo? Umreće, pomerit će pameću. Molim vas, kažem joj, ne bojte se. Shvatite, to je samo malodušnost, kukavičluk. Nađenka na kraju popušta. I na licu joj se vidi, popušta uverena da rizikuje život. Bledu, ustreptalu, nameštam je u sanki. Obujmljujem je rukom i zajedno se strovaljujemo u bezdan. Sanke lete kao metak. Vazduh koji rasecamo udara u lice, urla, zviždi u ušima, kida. Bolno nas ljutito štipa, hteo bi da nam poskida glave s ramena. Od udara vetra ne možemo ni disati. Čini se da nas je sam đavo zgrabio šapama i uz urlik vuče nas u pakao. Svi predmeti koji nas okružuju stapaju se u jednu dugačku, munjevitu leteću prugu. Samo još koji trenutak i mi ćemo, po svoj prilici, izginuti. Nađa, ja vas volim, rekoh poluglasno. Sanke počinju da idu sve sporije, urlik vetra i fijuk sonica nije više tako strašan. Vraća nam se dah i najzad smo dole. Nađenka ni živa ni mrtva. Prebledela jedva diše. Pomažem joj da ustane. Ja se tu više ne spuštam ni za živu glavu, reče, gledajući me široko otvorenim, užasnutim očima. Ni za živu glavu, umalo da umrem. Ali ubrzo se povrati i poče već upitno da mi se zagleda u oči. Jesam li one 4 reči izgovorio ja ili su joj se u huku vihora one samo pričinile? A ja stojim kraj nje, pušim i pažljivo posmatram svoju rukavicu. Nađa me uze pod ruku i dugo smo šetali pod brdom. Zagonetka joj očito nije davala mira. Jesu li one reči kazane ili nisu? Jesu li ili nisu? Jesu li ili nisu? To je pitanje sujete, časti, života, sreće. Veoma važno pitanje. Najvažnije pitanje na svetu. Nađenka me nervozno, tužno, prodornim pogledom zagleda, na sva pitanja odgovara smušeno i čeka da počnem. O, kakva igra raspinje to njeno simpatično lice. Kakva igra. Vidim kako se bori sa sobom. Htela bi nešto da kaže, nešto da upita, ali ne nalazi za to reči. Ustručava se, muči je radost. Znate šta je, reče mi ne gledajući u mene. Šta, odvratih ja. Ajdemo ponovo da se spustimo. Popesmo se stepenicama na brdo. Opet bledu i uzdrhtalu Nađenku smeštam na sanke. Opet letimo u strašnu provaliju. Opet urla vetar i fijuču saonice i ja opet u najvećem huku vožnje poluglasno izgovaram. Nađa, ja vas volim. Kad se sanke zaustave, Nađenka baca pogled na brdo niz koje smo upravo sleteli. Zatim dugo zagleda u moje lice, pažljivo sluša moj glas, ravnodušan i spokojan, i iz cele njene pojave, čak i iz mufa i kapuljače, izbija strašna nedoumica. I na licu joj piše. Šta je sad ovo? Ko te reči izgovara? On? Ili mi se to samo pričinilo? Ta neizvesnost je on ne spokojava, izvodi je iz takta. Jadna devojka ne odgovara na moje pitanja. Mršti se, samo što ne zaplače. Možda je vreme da idemo kući, pitam je ja. A meni se ovo sankanje sviđa, reče mi ona crveneći. Možemo li da se spustimo još jedanput? Sviđa joj se sankanje,
a dok seda na sanke svaje kao i prvi i drugi put, bleda, jedva diše i sva drhti. Spuštamo se po treći put i vidim da me gleda u lice, prati kretanje mojih usana. Ali ja stavim na usta maramicu, nakašljem se i kad smo bili na sredini spusta, uspem da izgovorim: Nađa, ja vas volim. I zagonetka ostade zagonetka. Nađenka ćuti, razmišlja. Pratim je sa sankanja do kuće, ona se trudi da što laganije idemo, usporava hod i sve čeka, hoću li da joj kažem one reči. Vidim kako joj duša pati, kako se napreže da ne kaže. Nije moguće da ih je izgovorio vetar. I ja ne prihvatam da je to bio vetar. Sutradan ujutru stiže mi cedulja. Ako danas krenete na sankanje, svratite po mene. I od tog dana Nađenka i ja na sankanje počesmo da idemo svakodnevno. I svaki put dok bismo se spuštali, poluglasno sam izgovarao one iste reči. Nađa, ja vas volim. Nađenka je na tu rečenicu brzo navikla, kao na vino ili na morfijum. Bez nje nije mogla da živi. Tačno je da je let niz brdo za nju i dalje bio strašan, ali su strah i opasnost sada davali čar rečima o ljubavi, rečima koje su za nju i dalje bile zagonetka i raspinjale su joj dušu. Pod sumnjom su stalno bila ista dvojica. Ja i vetar. Koji od nas će da joj izjavi ljubav, ona nije znala. Ali njoj je to izgleda već bilo svejedno. Svejedno iz koje će posude da pije. Važno je samo da se napije. Jednom prilikom u podne odem na sankanje sam. Pomešan s gomilom, spazi kako Nađa dođe sama i kako gleda jesam li ja tu. Onda bojažljivo pođe uz stepenice. Biće joj strašno da se spusti sama, i tekako strašno. Bleda je kao sneg, trese se, ide kao na gubilište, ali ide ne osvrćući se, odlučno. Očito je da je rešila najzad da isproba. Hoće li čuti one čudesno slatke reči i kada nema mene? Vidim kako bleda, usta otvorenih od užasa, seda na sanke, zatvara oči i oprostivši se od ovozemaljskog života, kreće. Zzz, čuju se saonice. Čuje li Nađenka one reči? Ne znam. Vidim samo kako ustade sa sanki sva iznemogla i slaba. I vidi joj se na licu da ni sama ne zna da li je nešto čula ili nije. Strah joj je, dok je jurila dole, paralisao sposobnost da čuje, da razabire zvuke, da razume. A onda stiže prolećni mesec mart. Sunce postade nežnije. Naše ledeno brdo poče da tamni, izgubi sjaj i najzad okopni. Gotovo je sa sankanjem. Jadna Nađenka one reči više nema gde da čuje. A i ko bi ih izgovarao kad se vetar stišao, a ja se spremam u Peterburg, na dugo, možda i zauvek. Negde pred odlazak, dan dva pre nego što ću otići, sedeo sam u parkiću, a taj parkić je od Nađenkinog dvorišta odvajala samo visoka ograda sa šiljcima na vrhu. Još je prilično hladno. Pod đubretom oko stabala još uvek ima snega. Drveće nije oživelo, ali već miriše na proleće. I razgraktali se gačci pred spavanje. Prišao sam ogradi i dugo sam virio kroz jednu napuklinu. Video sam kako Nađenka izlazi na doksat i tužne, čežnjive oči podiže prema nebu. Prolećni vetar je ćerlijao pravo u njeno bledo i potišteno lice. Podsjećao je na onaj vetar koji nam je urlao tamo na brdu, gde je slušala one 4 reči i lice joj postade još tužnije, a niz obraz joj kliznu suza. Jadna devojka ispruži obe ruke, kao da moli taj vetar da joj još jednom donese one reči. I ja, sačekavši da ponovo dune, poluglasno izgovorih. Nađa, ja vas volim. Bože dragi, šta bi s Nađenkom? Ona kliknu, široko se osmehnu i lice joj se ozari. Pruža ruke prema vetru, radosna, srećna, tako lepa. A ja sam otišao da se pakujem. Bilo je to davno. Sada je Nađenka već udata. Dali su je ili je sama pošla, to nije više ni važno, za sekretara plemićkog starateljskog udruženja. Sa njim ima već 3 dece. Ali ono kako smo nekad zajedno išli na sankanje i kako su s vetrom dopirale do nje reči Nađenka, ja vas volim,
nije zaboravila. To joj je sada najsvetlija, najdirljivija i najlepša uspomena u životu. A meni, kad sam evo postao stariji, više nije jasno zašto sam te reči izgovarao i zašto sam se šalio. Ogrozd. Još od ranog jutra nebo su obložili kišni oblaci. Bilo je tiho, nema omorine i težine, uobičajene za sive oblačne dane, kada sa neba već odavno vise oblaci, očekuješ kišu, a nje nema. Veterinar Ivan Ivanić i profesor gimnazije Burkin behu već umorni od pešačenja i polje im se činilo beskrajnim. Daleko napred nazirala su se krila vetrenjače sela Mironositskog. S desna se protezao, a onda iza sela nestajao lanac brda i obojica su znali da je to obala reke, da su tamo livade, zelene vrbe, salaši i da, ako se stane na neko od onih brda, otuda će se opet vidjeti isto tako ogromno polje, telegrafski stubovi i voz koji iz daleka liči na gusenicu u pokretu, a ako je vedro, otuda se može vidjeti i grad. Sada, po ovom mirnom vremenu, kad sva priroda izgleda krotko i zamišljeno, Ivan Ivanić i Burkin behu ispunjeni ljubavlju prema tom polju i obojica razmišljahu o tome kako je velika i prelepa ova zemlja. Prošli put, kad smo bili u šupi staroste Prokofija, reče Burkin, nameravali ste da mi pričate neku priču. Da, hteo sam da vam pričam o svome bratu. Ivan Ivanić ispusti dug uzdah i zapali lulu, spreman da počne priču. Ali baš tada osu kiša. Nakon jedno 5 minuta bila je to već jaka kiša, ona dugotrajna za koju se nikada ne zna kada će prestati. Ivan Ivanić i Burkin zastadoše u nedoumici. Psi su već mokri, stajali pod avijenih repova i umiljato gledali u njih. Trebalo bi da se negde sklonimo, reče Burkin. Hajdemo do Aljohina, tu je blizu. Hajdemo. Skrenuše i pođuše preko pokošanog polja. Čas pravo, čas udesno, dok ne izađuše na put. Ubrzo su ukazaše jablonovi, park, zatim crveni krovovi ambara. Zasija reka i pogled se otvori prema zavijutku reke sa vodenicom i belim kupatilom. Bilo je to Sofijino, gdje živi Aljohin. Vodenica je radila, nadjačavajući šum kiše. Ustava na jazu je podrhtavala. Kraj kola su stajali mokri konji opuštenih glava, a okolo prolažahu ljudi ogronuti džakovima. Sve je bilo vlažno, blatnjavo, neprijatno, a izgled zavijutka reke hladan i ljutit. Ivan Ivanić i Burkin su već počeli da osjećaju vlagu, nečistoću i nelagodnost po celom telu. Noge su im otežale u blatu, pa kad se, pošto su prošli pored ustave, uputiše prema gospodskim ambarima, ćutahu, kao da su jedan na drugog bili ljuti. U jednom ambaru čuo se trijer. Vrata behu otvorena i otuda je navirala prašina. Na pragu je stajao sam Aljohin, čovek od 40 godina, visok, punačak, sa dugom kosom, nalik pre na profesora ili umetnika nego na spahiju. Imao je na sebi belu, odavno neopranu košulju, opasanu pojasom od kanapa, a umjesto pantalona dugačke gaće i čizme, takođe ulepljene blatom i slamom. Nos i oči behu mu crni od prašine. Prepoznao je Ivana Ivanića i Burkina i, kako se videlo, mnogo im se obradovao. Izvolite, gospodo, u kuću, reče smešići se. Evo mene, odmah ću ja. Kuća je bila velika, na sprat. Aljohin je živao dole, u zasvođenim sobama sa malim prozorima, gde su nekada stanovali upravnici imanja. Tu je sve bilo jednostavno. Mirisalo je na ražani hleb, na jeftinu votku i amove. A gore, u primaćim sobama, retko je boravio. Samo kada bi mu došli gosti. Ivana Ivanića i Burkina u kući dočeka sobarica. Mlada žena, toliko lepa da obojica zastadoše i zagledaše se. Ne možete da zamislite koliko mi je drago što vas vidim, gospodo, govorio je Aljohin, ulazeći za njima u trem. Nisam se nadao. Pelagija, obrati se sobarici, dajte gostima nešto da se presvuku. A uzgred ću i ja da se operem,
čini mi se da se nisam kupao još od proleća. Ako nemate ništa protiv, gospodo, možemo u kupatilo, a dotle će ovde da pospreme. Lepa Pelagija, tako krhka i meka izgleda, donese peškire i sapun i Aljohin s gostima ode u kupatilo. Da, odavno se nisam kupao, pričao je dok se svlačio. Kupatilo mi je, kao što vidite, lepo, još otac ga je napravio, ali ja sve nekako nemam vremena za kupanje. On sede na stepenik, nasapuna kosu i vrat i voda oko njega postade smeđa. Da, odista, izusti Ivan Ivanić, upadljivo gledajući u njegovu glavu. Odavno se nisam kupao, reče Aljohin zbunjeno. Još jednom se nasapuna i voda oko njega postade tamno plava, kao mastilo. Ivan Ivanić izađe iz kupatila, skoči uz pljesak u reku i poče da pliva po kiši, snažno zamahujući rukama, tako da su se od njega širili talasi, a na talasima se ljuljuškali beli lotosi. On dopliva do same sredine rukavca, pa gnjurnu, malo kasnije se pojavi na drugom mestu i otpliva dalje. I stalno je tako gnjurao, pokušavajući da pronađe dno. O Bože moj, ponavljao je uživajući. O Bože moj! Otpliva zatim do vodenice, nešto popriča sa seljacima, pa okrete nazad i na sredini reke leže, okrenuvši lice prema kiši. Burkin i Aljohin su se već obukli i spremahu se da odu, a on još pliva i gnjura. O Bože moj, o Gospode, spasi nas! Dosta je bilo, doviknu mu Burkin. Vratiše se u kuću. I tek kad u velikoj gostinskoj sobi na spratu zapališe lampu i kad se Burkin i Ivan Ivanić u svilenim ogrtačima i u toplim papučama smestiše u fotelje, dok je sam Aljohin, okupan, očešljan, u novom mundiru, šetkao sobom, primetno zadovoljan, uživajući u toploti, čistoći, suvoj odeći i lakoj obući, i kada je lepa Pelagija, bešumno idući preko tepiha, uz meki osmeh donela na poslužavniku čaj sa slatkim, Ivan Ivanić tek onda poče svoju priču. Izgledalo je kao da ga ne slušaju samo Burkin i Aljohin, nego i sve one stare i mlade dame i vojna lica koja spokojno gledaju iz zlatnih ramova. Ima nas 2 brata, poče on. Ja, Ivan Ivanić, i drugi Nikolaj Ivanić, 1-2 godine mlađi od mene. Ja sam krenuo na nauke, postao sam veterinar, a Nikolaj je još od 19. službovao u državnom nadleštvu. Naš otac, Čimša Himalajski, pripadao je vojničkom staležu, ali pošto je zaslužio oficirski čin, ostavio nam je malo imanje i nasledno plemićko zvanje. Posle očeve smrti imanje nam uzeše za naplatu dugova, ali bilo kako bilo, mi smo detinjstvo proveli u selu na slobodi. I danju i noću smo, isto kao i sva seljačka deca, bili u polju, u šumi, čuvali konje, gulili sa stabala liku, lovili ribu i radili ostale slične stvari. Sami već znate, ko je makar jednom u životu ulovio grgeča ili u jesen video drozdove kako za vedrih, prohladnih dana u jatima proleću iznad sela i odlaze na jug, taj više nije stanovnik grada i do kraja života će ga otuda vući u slobodu. Moj brat je u državnom nadleštvu tugovao. Prolazile su godine, a on je stalno sedeo na istom mestu, pisao stalno iste papire i stalno mislio na isto, kako da se domogne sela. I ta čežnja se u njemu postepeno izlila u konkretnu želju, u san da kupi mali salaš negde na obali reke ili jezera. On je bio dobar čovek, ja sam ga voleo, ali ga u toj želji da se za sav svoj život zatvori na sopstvenom salašu, nikada ga nisam podržao. Obično se kaže da su čoveku potrebna samo 3 aršina zemlje, no 3 aršina su potrebna za leš, a ne za čoveka. Kod nas se sada takođe govori da je dobro što našu inteligenciju privlače zemlje i salaši, ali ti salaši su takođe 3 aršina zemlje. Napuštati grad, borbu, životnu vrevu, odlaziti i skrivati se na imanju, to nije život. To je egoizam, lenjost. To je svojevrsno monaštvo, ali monaštvo bez podvižništva. Čoveku nisu potrebna 3 aršina zemlje, niti salaš, nego cela zemaljska kugla, sva priroda,
da bi na tom prostoru mogao da ispolji sve svoje osobine i osobenost sopstvenog slobodnog duha. Brat moj Nikolaj je, sedeći u svojoj kancelariji, sanjao o tome kako će jesti svoj sopstveni šči, čiji će prijatan miris ispunjavati celo dvorište, kako će jesti na zelenoj travi, spavati na suncu, satima sedeti na klupi pred kapijom i gledati u polje i šumu. Knjige o poljoprivredi i razne savete iz kalendara čitao je sa najvećom radošću. To mu je bila najdraža duhovna hrana. Voleo je on da čita i novine, ali u njima je čitao samo oglase o prodaji toliko i toliko desetina obradive zemlje i livada sa salašem, sa rekom, parkom, vodenicom, sa protočnim veštačkim jezercima. Po njegovoj glavi su se motale staze u parku, cveće, voćke, kućice za ptice, ribe u jezerima i znate, razne tome slične stvari. Te slike iz mašte su bile različite, prema oglasima na koje je nailazio, ali u svakoj od njih obavezno se pojavljivao ogrozd. On nije mogao da zamisli ni jedno imanje, ni jedan poetičan kutak u kome ne bi bilo ogrozda. Seoski život ima svojih čari, često bi govorio. Sediš na balkonu, pijuckaš čaj, a po jezeru plivaju patke, sve tako lepo miriše i raste ogrozd. Crtao je plan svog imanja i svaki put bi se na planu našlo isto. Gospodski dom, zgrada za radnike i poslugu, bašta i ogrozd. Živeo je škrto, zakidao sebi na jelu, zakidao na piću, oblačio se, sačuvaj Bože, kao prosjak i neprekidno skupljao novac i stavljao ga u banku. Postao je užasno pohlepan. Bilo mi je žao da ga takvog gledam, pa sam mu i ja po nešto davao, slao sam mu o praznicima, ali on je i to stavljao na stranu. Kad čoveka opsedne ideja, tu se ne može ništa. Prolazile su godine, on je premešten u drugu guberniju, prevalio je već 40, ali je i dalje čitao oglase u novinama i štedeo. Onda čujem da se oženio, opet sa istim ciljem, da kupi salaš sa ogrozdom. Oženio se starom, ružnom udovicom, bez ikakve ljubavi. Oženio se s njom samo zato što je imala para. I sa njom je živao oskudno. Držao je polugladno, a njen novac je stavio u banku na svoje ime. Ona je ranije bila udata za upravnika pošte i kod njega navikla na kolače i na likir, a kod drugog muža ostala je željna i crnoga hleba. Od takvog života počela je da vene i posle 3 godine otišla Bogu na istinu. A moj brat, razume se, ni u jednom trenutku ne pomisli da je on kriv za njenu smrt. Novac, kao votka, čoveka učini nastranim. Kod nas u gradu bio je na samrti trgovac. Pre no što će da umre, on naredi da mu donesu tacnu meda i s medom pojede sav svoj novac i lozove, kako njegovo bogatstvo ne bi pripalo nikom drugom. Jednom, kada sam na železničkoj stanici pregledao stoku za transport, neki trgovac stokom pade pod lokomotivu koja mu odseče nogu. Mi ga nosimo u ambulantu, krv mu lije, strašno. A on stalno moli da mu nađemo nogu i užasno je zabrinut. U čizmi sa odsečene noge ima 20 rubalja, da mu ne propadnu. To vam je već iz druge opere, reče Burkin. Posle ženine smrti, nastavi Ivan Ivanić, pošto se nakratko zamisli, moj brat poče da merka za sebe imanje. Razume se, biraj makar i 5 godina, opet ćeš na kraju krajeva da pogrešiš i nećeš kupiti ono o čemu si sanjao. Brat Nikolaj preko posrednika kupi 112 desetina zemlje sa gospodskom kućom, sa kućom za radnike i poslugu, sa parkom, ali kraj nje nije bilo ni voćnjaka, ni ogrozda, ni jezera s patkama. Imao je reku, ali je voda u njoj bila kafene boje, jer se s jedne strane imanja nalazila ciglana, a s druge fabrika za preradu kostiju. No, moj Nikola Ivanić se nije mnogo žalostio. Naručio je 20 žbunova ogrozda, zasadio ih i počeo da živi kao spahija. Prošle godine odoh da ga obiđem. Da odem, velim, da vidim šta je i kako je tamo. U pismima brat je svoje imanje nazivao upravo ovako: Čumbaroklova pustara, Himalajsko takođe. Stignem u Himalajsko takođe iza podneva. Beše vrućina. Svuda kanali, ograde, plotovi, redovi zasađenih jela, ne znaš kako da prođeš do dvorišta, gde da ostaviš konja.
Kad pođoh prema kući, dočeka me riđi pas, debeo, liči na svinju. Hteo bi da laje, ali mrzi ga. Iz kujne izađe kuvarica, gologuza, debela, isto liči na svinju i kaže da se gospodar odmara posle ručka. Ja uđem kod brata, on sedi u postelji, kolena mu pokrivena jorganom. Ostario, ugojio se, podbo. Obrazi, nos i usne istežu mu se napred, samo što ne grokne u onaj jorgan. Zagrli smo se i pusti smo suzu od radosti i od tužne pomisli da smo nekada bili mladi, a sada smo obojica sedi i primakao nam se kraj. On se obuče i povede me da mi pokaže svoje imanje. Pa kako živiš, upitah ga ja. Nije loše, hvala Bogu, živim dobro. To više nije bio nekadašnji bojažljivi jadni činovničić, nego pravi spahija, gospodar. Pustio korene već tu, navikao, zavoleo, jeo mnogo, kupao se u kupatilu, debljao, već se parničio sa drugima i sa obema fabrikama i strašno se ljutio kad ga seljaci ne oslove sa vaše visoko blagorodstvo. I o duši je svojoj vodio računa kako treba, gospodski. Dobra dela nije činio tiho, već dostojanstveno. A koja dobra dela? Lečio je seljake od svih bolesti sodom, bikarbonom i ricinusom, a na svoj imendan u centru sela je služio blagodarenje i posle toga bi častio sa pola vedrice pića. Računao je da tako treba. Ah, te užasne vedrice! Danas spahija zbog poljske štete seljaka tera na sud, a sutradan će o prazniku da iznese pola vedrice pića i da ga časti, i seljaci piju i kliču ura i pijani klanjaju mu se do zemlje. Promena života nabolje, sitost i nerad kod Rusa stvara oholost, onu najdrskiju. Nikola Ivanić, koji se nekada u državnom nadleštvu bojao da čak samo u sebi ima sopstveno mišljenje, sada je govorio sve istinu za istinom, i to takvim tonom kao da je ministar. Obrazovanje je neophodno, ali za obrazovanje naroda još nije vreme. Telesna kazna je u principu štetna, ali u nekim slučajevima korisna i nezamenljiva. Ja poznajem narod i umem s njim da postupam, govorio je. Mene narod voli. Dovoljno je samo prstom da maknem i narod će za mene da učini sve što poželim. I sve je to, imajte u vidu, bilo izrečeno uz uman, dobrodušan osmeh. On je 20 puta ponovio, mi plemići. Očito više se nije sećao da je naš deda bio seljak, a otac vojnik. Čak i naše prezime, Čimša Himalajski, koje je zapravo nesuvislo, njemu je sada izgledalo zvučno, gospodstveno i veoma prijatno. Ali nije stvar u njemu, nego u meni samom. Htio bih da vam kažem do kakve promene je u tom kratkom vremenu koje sam proveo na njegovom imanju došlo u meni. Uveče kad smo pili čaj, kuvarica iznese na sto pun tanjir ogrozda. To nije bio kupljen, već bratovljev domaći ogrozd, ubran prvi put otkako je posađen. Nikola Ivanić se nasmeja i za trenutak pogleda ogrozd ćutke sa suzama u očima. Nije mogao da govori od uzbuđenja. A onda stavi u usta jedno zrno, pogleda u mene trijumfalno, kao dete koje je dobilo svoju omiljenu igračku i reče, kako je ukusno. Jeo je halapljivo i stalno ponavljao, ah, kako je ukusno, probaj i ti. Ogrozd je bio tvrd i kiseo, ali što reče Puškin, od mraka istine draža nam je obmana koja nas uzdiže. Video sam srećnog čoveka, čiji se zavetni san tako očigledno pretvorio u stvarnost. Čoveka koji je ostvario životni cilj, dobio ono što je želeo, koji je bio zadovoljan svojom sudbinom i samim sobom. Moje misli o ljudskoj sreći uvek su se zbog nečega mešale sa nekom tugom, a sada, pred slikom tog srećnog čoveka, obuze me neko mučno osjećanje, koje se graničilo sa očajem. Naročito mi je bilo teško preko noći. Dobio sam postelju u odaji pored spavaće sobe mog brata, te sam čuo kako nije spavao, kako je ustajao i prilazio tanjiru sa ogrozdom i jeo. Razmišljao sam, koliko je u stvari mnogo zadovoljnih i srećnih ljudi. Kako je to nedodirljiva snaga. Pogledajte vi taj život. Bezobrazluk i neradništvo moćnih, primitivizam i skotstvo slabih, na sve strane užasna sirotinja, teskoba, izopačenost, pijanstvo, licemerje, laž. I istovremeno u svim kućama i na ulicama tišina, mir. Od 15.000 stanovnika grada nema ni jednog jedinog koji bi uzviknuo, koji bi se glasno pobunio.
Mi vidimo one što idu na pijacu po namirnice, što danju jedu, noću spavaju, one što pričaju o raznim svojim glupostima, što se žene, što stari i dobrodušno odvoze svoje pokojnike na groblje. Ali ne vidimo i ne čujemo one koji pate, niti ono strašno što se u životu dešava iza kulisa. Sve je tiho, mirno i protestuje jedino nema statistika. Toliko i toliko ih je pomerilo pameću, toliko piće je popijeno, toliko dece je umrlo od gladi i takav poredak je očito i potreban. Očito srećan se osjeća lepo samo zato što nesrećni svoje breme nose ćutke, jer bez tog ćutanja sreća bi bila nemoguća. To je kao neka hipnoza. Trebalo bi pred vratima svakog zadovoljnog srećnog čoveka da stoji neko sa malim čekićem i da kucanjem neprekidno opominje na to da postoje nesrećni, da će makoliko on sada bio srećan, život pokazati svoje kandže, da će mu doći nesreća, bolest, siromaštvo, gubitak i da ga tada niko neće ni videti, ni čuti, kao što on sada ne čuje druge. Ali čoveka sa čekićem nema. Srećnik živi svoje, a sitne životne brige ga dotiču samo ovlaš, kao kad vetrić ljuljuška jasiku. I sve je u najboljem redu. Te noći mi postade jasno da sam i ja bio zadovoljan i srećan, nastavi Ivan Ivanić ustajući. Ja sam također za ručkom i u lovu delio pouke kako treba da se živi, kako da se veruje, kako da se upravlja narodom. Ja sam također govorio da je znanje svetlost, da je obrazovanje neophodno, ali da zasad običan svet treba samo opismenjavati. Sloboda jeste vrednost, govorio sam. Bez nje se ne može, kao što se ne može bez vazduha, ali treba pričekati. Da, tako sam govorio. A sada pitam, zašto čekati? Upita Ivan Ivanić, gledajući ljutito u Burkina. Zašto čekati, pitam ja vas, zbog kojih saznanja? Kažu mi da se ne može sve odjednom, da se svaka ideja u životu ostvaruje postepeno u svoje vreme. Ali ko to govori? Gde su dokazi da je to ispravno? Vi se pozivate na prirodan red stvari, na zakonitost pojava, ali ima li reda i logike u tome što ja, živ čovek koji misli, stojim iznad jarka i čekam da on sam zaraste ili da ga zatrpa mulj, iako sam možda mogao da ga preskočim ili da preko njega napravim most? I opet isto. Čemu čekanje? Da čekaš kad nemaš snage da živiš, a treba da živiš i živiti se. Otišao sam od brata rano ujutru i od tog doba boravak u gradu mi postade neizdrživ. Muče me tišina i mir, bojim se da gledam u prozore, jer za mene sada nema težeg prizora od srećne porodice koja sedi za stolom i pije čaj. Ja sam već star i nisam za borbu. Ja nisam sposoban da mrzim. Ja patim samo duševno, nerviram se, ljutim se, noću mi glava gori od navale misli i ne mogu da spavam. Da sam mlad. Ivan Ivanić prošeta uzbuđenu iz ugla u ugao i ponovi. Da sam mlad. Odjednom priđe Aljohinu i poče da mu steže čas jednu, čas drugu ruku. Pavle Konstantinoviću, izusti molećivim glasom, ne smirujte se. Ne dozvolite da se uspavate. Dok ste mladi, jaki, čili, neumorno činite dobro. Sreće nema i ne treba da je bude. A ako život ima smisla i svrhe, onda taj smisao i svrha nikako nije u našoj sreći, već u nečem razumnijem i većem. Činite dobro. I sve ovo Ivan Ivanić izgovori sa tužnim, molećivim osmehom, kao da moli za sebe lično. Posle su sva trojica sedeli u foteljama na različitim krajevima gostinske sobe i ćutali. Ni Burkin, ni Aljohin nisu bili zadovoljni pričom Ivana Ivanića. Dok su iz zlatnih ramova gledali generali i dame, koji u polutami izgledahu kao živi, bilo je dosadno slušati priču o jadnom činovniku koji je jeo ogrozd. Želeli su nekako da pričaju i slušaju o sjajnim ljudima, o ženama. I to što su sedeli u gostinskoj sobi, gde je sve, i luster u navlaci, i fotelje, i tepisi pod nogama, govorilo da su ovde nekada hodali, sedeli, pili čaj ti isti ljudi koji sada gledaju iz ramova, i to što je tuda bešumno prolazila Pelagija, sve je to bilo lepše od bilo kakve priče. Aljohinu se mnogo spavalo. Zbog posla je ustajao još pre 4
i sad su mu se kapci lepili preko očiju, ali se bojao da gosti bez njega ne počnu da pričaju nešto zanimljivo, pa nije odlazio. Da li je ono što je upravo ispričao Ivan Ivanić bilo pametno ili tačno, on nije shvatao. Gosti nisu pričali o prekrupi, niti o senu, niti o katranu, već o nečem što nije imalo neposrednu vezu sa njegovim životom, pa mu je bilo drago i želeo je da nastave. Vreme je za spavanje, reče Burkin ustajući. Dozvolite mi da vam poželim laku noć. Aljohin se pozdravi i ode u prizemlje, a gosti ostadoše gore. Njih dvojica su dobili veliku sobu sa 2 stara drvena kreveta, ukrašena duborezom, sa raspećem od slonove kosti u uglu. Njihove postelje, široke i prohladne, prijatno mirisahu na čistu posteljinu koju je prostrala lepa Pelagija. Ivan Ivanić se ćutke svuče i leže. Gospode, oprosti nama grešnima, reče i pokri se preko glave. Od njegove lule koja je ostala na stolu dopirao je jak miris izgorelog duvana. I Burkin dugo ne zaspa, nikako ne mogavši da shvati otkud taj težak zadah. Kiša je kucala u prozore cele noći. O ljubavi. Sutradan smo za doručak dobili veoma ukusne piroške, rakove i ovčje kotlete. I dok smo jeli, dolazio je gore kuvar da pita šta gosti žele za ručak. Bio je to čovek srednjeg rasta, podnadola lica, sitnih očiju, izbrijan, a brkovi mu, činilo se, nisu bili obrijani, već počupani. Aljohin nam ispriča da je u tog kuvara zaljubljena lepa Pelagija. Pošto je pijanica i ima nezgodnu narav, ona nije htjela da se za njega udaje, nego je prihvatila da živi onako. On je pak bio veoma pobožan i verski nazori mu nisu dozvoljavali da živi onako. Tražio je od nje da pođe za njega, drugačije nije hteo. Grdio je kad bi se napio, čak ju je i tukao. Kad je bio pijan, ona se skrivala gore i glasno plakala, a Aljohin i posluga tada nisu napuštali kuću da bi je, u slučaju potrebe, branili. Povede se razgovor o ljubavi. Kako se ljubav rađa, reče Aljohin. Zašto Pelagija nije zavolela nekog drugog koji više odgovara njenim duševnim i spoljašnjim osobinama, nego baš Nikanora, tu Njušku. Ovdje kod nas ga svi zovu Njuška. Sve je to neznano i sve se to može tumačiti po volji. Do sad je o ljubavi izrečena samo jedna neosporna istina. Upravo to da ona tajna velika jeste. Sve ostalo što je o ljubavi napisano i rečeno ne rešava, već samo postavlja pitanja koja nisu dobijala odgovore. Ono objašnjenje koje se kako izgleda može primeniti na jedan slučaj, već za 10 drugih ne vredi. I najbolje je po meni objašnjavati svaki slučaj zasebno, bez uopštavanja. Treba, kako govore doktori, svaki pojedinačan slučaj individualizovati. Apsolutno tačno, složi se Burkin. Mi, pristojni Rusi, osjećamo posebnu naklonost prema pitanjima koja nemaju odgovora. Ljubav se obično poetizuje, ukrašava ružama, slavujima, a mi Rusi svoju ljubav kitimo tim kobnim pitanjima, birajući među njima najnezanimljivija. U Moskvi, dok sam još bio student, imao sam životnu saputnicu. Ljupku damu koja je uvek, kad bih je držao u naručju, razmišljala o tome koliko ću joj davati mesečno i pošto je funta govedine. Tako i mi, kad volimo, ne prestajemo da se pitamo, je li to pošteno ili nije pošteno, pametno ili glupo, kuda nas ta ljubav vodi i tako dalje. Da li je to dobro ili nije, ne znam, ali da smeta, da ne zadovoljava, da nervira, to znam. Činilo se da hoće nešto da nam ispriča. Ljudi koji žive usamljeno uvek imaju na duši po nešto što bi sa zadovoljstvom ispričali. U gradu samci namerno odlaze u javnu kupatilu i u restoran samo zato da bi s nekim porazgovarali. I ponekad posluzi u kupatilu ili kelnerima pričaju vrlo zanimljive priče, dok na selu dušu obično rasterećuju pred svojim gostima. Sada se kroz prozore videlo samo sivo nebo i pokislo drveće. Po takvom vremenu se nije imalo kud i nije se moglo ništa drugo, osim da se priča i da se sluša. Ja u Sofijenu živim i bavim se imanjem već odavno, počeo Aljohin. Još od vremena kada sam završio univerzitet. Po vaspitanju sam neradnik, po sklonostima kabinetski čovjek.
ali je imanje kad sam ovamo došao bilo u velikom dugu. A pošto se moj otac delimično zadužio, osim toga što je mnogo trošio i zbog mog školovanja, odlučio sam da ne odlazim odavde dok taj dug ne vratim. Rešio sam i počeo sam ovde da radim, ne bez izvesnog gađenja. Ovdašnja zemlja daje malo i da imanje ne bi stvaralo gubitke, mora se koristiti rad kmetova ili nadničara, što je skoro jedno isto, ili pak da ga obrađuješ sa porodicom sam. Tu nema sredine. Ali ja tada nisam ulazio u te finese. Nisam ostavljao na miru ni jedan komadić zemlje. Sve seljake i seljanke iz okolnih sela saterao sam ovamo, tako da je ovde na sve strane ključalo od rada. I sam sam orao, sejao, kosio i pritom se dosađivao i gadljivo se mrštio, poput seoske mačke koja od gladi jede krastavce u bašti. Svo telo me je bolelo. Na nogama sam spavao. U prvo vreme mi se činilo da takav radnički život mogu da pomirim sa svojim kulturnim navikama. Za to je, mislio sam, potrebno samo da sačuvam u životu poznat spoljašnji red. Uselio sam se ovde gore u gostinski deo i zaveo sam da me posle doručka i ručka služe kafom i likerom, a u krevetu pred spavanje uveče sam čitao Evropski vesnik. Ali dođe jednom naš sveštenik, otac Ivan, i u jednom dolasku popi mi sav liker. I Evropski vesnik takođe ode, za popove kćeri, pošto ja preko leta, a naročito u vreme kosidbe, nisam uspevao ni do svoje postelje da dođem. Zaspao bih na sankama u šupi ili negde u šumskoj stražari. Kakvo čitanje! Polako preselih se dole, počeh da ručavam u kuhinji za poslugu i od nekadašnje raskoši ostade mi samo sva ova posluga koja je služila još kod mog oca i koju mi je žao bilo da otpustim. Već prvih godina u gradu me izabraše za počasnog mirovnog sudiju. Povremeno sam morao da odlazim u grad i da učestvujem na sednicama Skupštine i okružnog suda i to me je zabavljalo. Kad poživiš ovde 2-3 meseca neprekidno, naročito zimi, onda najzad počneš da čezneš za crnim redengotom. A u okružnom sudu bilo je i redengota, i mundira, i frakova, sve pravnici, ljudi sa opštim obrazovanjem. Imalo je s kim da se porazgovara. Posle spavanja u sankama, posle kuhinje za poslugu, sedeti u fotelji, u čistom vešu, u plitkim cipelama, s lančićem preko grudi, to je takva raskoš. A u gradu su me lepo primili. Ja sam rado pravio poznanstva. A od svih poznanstava najvažnije i iskreno govoreći najprijatnije mi je bilo poznanstvo sa Luganovićem, drugom predsjednika okružnog suda. Njega znate obojica. Veoma simpatična ličnost. To je počelo odmah posle suđenja Palikućama. Sudska rasprava je trajala 2 dana, umorili smo se. Luganović me pogleda i reče: znate šta, hajdemo kod mene na ručak. Bilo je to neočekivano, pošto sam se sa Luganovićem malo znao, samo zvanično, i kod njega nikada nisam odlazio. Svratih samo na kratko u svoju hotelsku sobu da se presvučem pa pođoh na ručak. Tu sam dobio priliku da se upoznam sa Anom Aleksejevnom, Luganovićevom ženom. Ona tada beše još veoma mlada, nije joj bilo više od 22, a pola godine pre toga rodila je prvo dete. Desilo se to odavno i sada bih teško mogla da kažem šta je baš u njoj bilo tako neobično što mi se toliko dopalo, ali onda mi je bilo sve nepobitno jasno. Video sam ženu mladu, lepu, dobru, obrazovanu, zanosnu, ženu kakvu ranije nikada nisam sretao. I odmah sam u njoj osjetio biće blisko, već poznato, kao da sam to lice, te predusretljive, pametne oči video već nekada u detinjstvu, u albumu koji je stajao na komodi moje majke. Na suđenju Palikućama okrivljena su 4 Jevrina, proglašeni su za razbojničku bandu i to prema mom mišljenju potpuno neosnovano. Tokom ručka ja sam se mnogo nervirao, bilo mi je teško i više se ne sjećam šta sam sve govorio. Samo znam da je Ana Aleksejevna sve vrijeme vrtela glavom i obraćala se mužu. Dmitrij, kako je to moguće? Luganović je dobričina. On je jedan od onih prostodušnih ljudi koji se čvrsto drže uverenja da ako je čovjek već izveden pred sud, on je dakle kriv i da se sumnja u valjanost presude može iznositi samo zakonskim putem, napismeno, a nikako za ručkom i u privatnom razgovoru. Nas dvojica nismo Palikuće, govorio je blago. I evo ne sude nam, ne odvode nas u zatvor. I oboje, i muž i žena, starali su se da ja što više pojedem i popijem. Na osnovu nekih detalja, na osnovu toga kako su zajedno kuvali kafu,
i na osnovu toga, kako bi se razumeli gotovo u pola reči, mogao sam zaključiti da žive u miru i sreći i da se raduju gostu. Posle ručka su svirali na klaviru 4 ruke, a onda je pao mrak i ja sam otišao. Bilo je to početkom proleća. Onda sam celo leto proveo bez prekida u Sofjinu. Nisam imao vremena ni da pomislim na grad, ali me za sve to vreme nije napuštalo sećanje na svetlokosu ženu. Ja nisam na nju mislio, ali kao da je njena laka senka bila neprekidno u mojoj duši. U poznu jesen u gradu je priređena predstava u dobrotvorne svrhe. Ja ulazim u gubernatorovu ložu, tamo sam pozvan za vreme pauze između činova. Gledam, pored gubernatorovice sedi Ana Aleksejevna i opet onaj isti nesavladivi, zaslepljujući utisak lepote i nežnih očiju. I opet isto osjećanje bliskosti. Sedeli smo jedno kraj drugog, posle smo izlazili u foaje. Vi ste smršali, reče mi ona. Da niste bili bolesni? Da, rame mi je promrzlo, pa po kišovitom vremenu loše spavam. Delujete bezvoljno. Onda, prošlog proleća, kad ste kod nas bili na ručku, bili ste mlađi, živahniji. Tada ste bili nadahnuti i puno ste govorili. Bili ste jako zanimljivi. I priznajem, malo ste me zaneli. Tokom leta ste mi zbog nečega često bili u sećanju. I danas, kad sam se spremala za pozorište, predosećala sam da ću vas vidjeti. I nasmeja se. Ali sada ste bezvoljni, ponovi ona. To vas čini starijim. Sljedećeg dana sam kod Luganovića doručkovao. Posle doručka oni su morali da odu u Letnjikovac da nešto srede pred zimu, pa i ja pođoh s njima. S njima sam se i vratio u grad da bih u ponoć kod njih popio čaj u tihoj porodičnoj atmosferi dok je goreo kamin i mlada majka povremeno odlazila da vidi da li njena devojčica spava. I posle toga, prilikom svakog dolaska u grad, obavezno sam odlazio kod Luganovića. Oni su navikli na mene, a ja na njih. Obično bih dolazio nenajavljen, kao neki domaći. Ko je, začuo bi se iz udaljenih soba otegnuti glas koji je meni izgledao tako lep. Pavel Konstantinović, odgovarala bi sobarica ili dadilja. Ana Aleksejevna bi izlazila pred mene brižna lica i svaki put je pitala: što vas tako dugo nema? Da vam se nije nešto desilo? Njen pogled, graciozna, plemenita ruka koju mi je pružala, njena kućna haljina, frizura, glas, koraci, svaki put bi kod mene stvarali utisak nečeg novog, neobičnog i važnog u mom životu. Dugo bismo razgovarali i dugo bismo ćutali, svako zadubljen u svoje misli, ili bi mi pak ona svirala na klaviru. Ako ih ne bih zatekao kod kuće, ja sam ostajao i čekao sam, razgovarao bih s dadiljom, igrao bih se s detetom ili bih u kabinetu ležao na turskom divanu i čitao novine. A kad Ana Aleksejevna stigne, sačekao bih je u predsoblju, uzimao od nje ono što je kupila i to nosio zbog nečega sa takvom radošću, tako trijumfalno kao dečak. Postoji poslovica: nema baba briga pa kupila prase. Luganovići nisu imali briga, pa se sprijateljili sa mnom. Ako dugo nisam dolazio u grad, to je značilo da sam bio bolestan. Ili mi se nešto desilo i oni su strašno brinuli. Brinuli su što ja, obrazovan čovek koji poznaje strane jezike, umjesto da se bavim naukom ili književnim radom, živim u selu, vrtim se kao veverica u točku, mnogo radim, a stalno sam bez prebijane pare. Činilo im se da patim i da kad govorim, smejem se, jedem, to činim samo da bih prikrio svoje patnje. Čak i u trenucima kada sam bio veseo, kada mi je bilo lepo, osjećao sam na sebi njihove ispitivačke poglede. Naročito su bili dirljivi kada bi mi odista bilo teško, kada bi me pritiskao neki zajmodavac ili kad ne bih imao para za hitnu isplatu duga. Oboje, muž i žena, došaptavali bi se pored prozora, a zatim bi mi on, ozbiljna lica, prilazio i govorio: ako vam je, Pavle Konstantinoviću, u ovom trenutku potreban novac, ja i žena vas molimo da se ne ustručavate i da ga uzmete od nas. I od uzbuđenja bi mu pocrvenele uši, a dešavalo se da mi je posle istog takvog sašaptavanja kraj prozora prilazio crvenih ušiju i govorio: ja i žena vas najlepše molimo da primite od nas ovaj poklon. I pružao bi mi ukrasnu dugmat za košulju, tabakeru ili lampu.
a ja sam im za to iz sela slao zaklanu živinu, ulje i cveće. U prvo vreme ja sam često zajmio novac i nisam mnogo birao. Uzimao sam gde god sam mogao, ali nema te sile koja me je mogla naterati da uzmem od Luganovića. O tome nije moglo biti ni govora. Bio sam nesrećan. I kod kuće, i u polju, i u seniku mislio sam na nju. Trudio sam se da shvatim tajnu mlade, lepe, pametne žene koja se udaje za nezanimljivog čoveka, skoro starca, mužu je bilo preko 40 godina, ima s njim decu, da shvatim tajnu tog nezanimljivog čoveka, dobričine, ne baš visprene, čoveka koji rezonuje tako dosadno razborito, koji se na balovima i večerinkama drži samo solidnih ljudi, tromog, nepotrebnog, pokornog, ravnodušnog izgleda, čoveka koji kao da je tu doveden radi prodaje, koji međutim veruje u svoje pravo da bude srećan i da ima s njom decu. Stalno sam pokušavao da shvatim zašto je ona naišla baš na njega, a ne na mene, i zašto je bilo potrebno da u našem životu dođe do takve užasne greške. A kada sam dolazio u grad, svaki put sam iz njenih očiju video da me je čekala. I ona sama bi mi priznavala da je još od jutra osjećala nešto posebno, slutila da ću doći. Dugo bismo razgovarali, ćutali, ali ljubav jedno drugom nismo izjavljivali. Skrivali smo se bojažljivo i ljubomorno. Plašili smo se svega što bi moglo da otkrije našu tajnu i nama samima. Ja sam Anu Aleksejevnu voleo nežno, duboko, ali sam razmišljao, pitao sam se kuda može da nas odvede naša ljubav ako ne budemo imali snage da se borimo protiv nje. Bilo mi je nezamislivo da moja tiha, tužna ljubav odjednom grubo prekine srećan tok života njenog muža, dece, cele te kuće u kojoj su mi toliko verovali. Da li je to pošteno? Ona bi pošla sa mnom, ali kuda? Kuda bih ja nju mogao da odvedem? Drugo bi bilo kad bih ja vodio lep, zanimljiv život, kad bih se recimo borio za slobodu otadžbine ili kad bih bio poznati naučnik, glumac, slikar. A ovako ja ću je iz jedne obične sive svakodnevice odvesti u drugu isto takvu ili u još monotoniju. I koliko bi dugo naša sreća trajala? Šta će biti ako se ja razbolim, umrem ili jednostavno ako prestanemo da se volimo? I ona je očito razmišljala na sličan način. Mislila je na muža, na decu, na svoju majku koja je njenog muža volela kao rođenog sina. Kada bi se prepustila osjećanjima, morala bi da laže ili da kaže istinu, a u njenoj situaciji i jedno i drugo bilo bi strašno i nezgodno. I nju je mučilo pitanje. Hoće li meni njena ljubav doneti sreću? Neće li mi samo iskomplikovati život? I onako težak i pun raznih nevolja. Činilo joj se da ona za mene već nije ni dovoljno mlada, da nije dovoljno vredna i energična za početak novog života. I često je s mužem pričala o tome kako bih ja morao da se oženim pametnom, čestitom devojkom koja će mi biti dobra domaćica, koja će mi pomagati, odmah dodajući da bi se u gradu takva osoba teško mogla naći. A za to vreme godine su prolazile. Ana Aleksejevna je već imala 2 dece. Kad sam dolazio kod Luganovića, posluga mi se srdačno osmehivala. Deca su vikala da je došao čika Pavle Konstantinović i vešala mi se o vrat. Svi su se radovali. Nisu shvatili šta se dešavalo u mojoj duši i mislili su da se i ja radujem. U meni su svi vidjeli plemenito biće. I odrasli i deca osjećali su da je u sobu ušlo plemenito biće. I to je u njihov odnos prema meni unosilo neku posebnu draž, kao da u mom prisustvu i njihov život postaje čistiji i lepši. Ana Aleksejevna i ja išli smo zajedno u pozorište, svaki put pešice. Sedeli bismo jedno pored drugog, ramena bi nam se dodirivala, ja sam ćutke iz njenih ruku uzimao binokl i tada sam osjećao da mi je bliska, da je moja, da nas dvoje ne možemo jedno bez drugog. Ali iz nekog čudnog nesporazuma, posle izlaska iz pozorišta, svaki put bismo se pozdravili i rastali se kao da smo tuđinci. U gradu se o nama već ko zna šta govorkalo, ali u tome nije bilo ni jedne jedine istinite reči. Poslednjih godina Ana Aleksejevna počela je češće da odlazi čas majci, čas sestri.
Imala je trenutke lošeg raspoloženja, kad bi je hvatalo osjećanje nezadovoljstva i promašenosti života, kada nije želela da vidi ni muža ni decu. Već se lečila od nervnog rastrojstva. Nas dvoje smo ćutali, stalno smo ćutali. I ona je u prisustvu drugih počela da ispoljava prema meni neku čudnu nervozu. Šta god ja kažem, ona se s tim ne složi. I ako se s nekim prepirem, ona stane na stranu mog protivnika. Kada mi nešto ispadne iz ruku, ona kaže hladno: čestitam. Ako, kad idemo u pozorište, zaboravim da ponesem binokl, onda kaže: tačno sam znala da ćete ga zaboraviti. Na sreću ili na nesreću, u našem životu ne postoji ništa što se pre ili kasnije ne završi. Pošto je Luganović naimenovan za predsjednika u jednoj od zapadnih gubernija, dođe i vreme za rastanak. Trebalo je prodavati nameštaj, konje, Letnjikovac. Kad smo otišli u Letnjikovac i posle se vraćali, pa smo se osvrnuli da posljednji put pogledamo park i zeleni krov, svi smo bili tužni. I ja sam znao da je došlo vreme kad se ne opraštamo samo od Letnjikovca. Pala je odluka da krajem avgusta Anu Aleksejevnu pošaljemo na Krim, kuda su je uputili njeni doktori, a malo kasnije će Luganović sa decom otputovati u svoju zapadnu guberniju. Na ispraćaju Ane Aleksejevne bila je gomila sveta. Kad se već pozdravila s mužem i decom i kad je do 3. zvona ostao samo trenutak, ja utrčah u njen kupe da unesem jednu korpu koju ona umalo da zaboravi. I trebalo je da se pozdravimo. Ali kad nam se tu, u kupeu, susretoše pogledi, oboje nas izdade duševna snaga. Ja je zagrlih, ona pripi lice uz moje grudi i uz očiju joj potekoše suze. Dok sam joj ljubio lice, ramena, ruke mokre od suza, o, kako smo nas dvoje bili nesrećni. Rekoh joj da je volim i sa strašnim bolom u srcu shvatih koliko je suvišno, plitko i varljivo bilo sve ono što nas je zadržavalo da volimo. Postalo mi je jasno da kad se voli, u razmišljanju o toj ljubavi treba da se polazi od onog najvišeg, od važnijeg no što je sreća ili nesreća, greh ili vrlina u njihovom uobičajenom smislu. Ili uopšte ne treba da se razmišlja. Poljubih je posljednji put, stegoh joj ruku i rastadosmo se zauvek. Voz je već krenuo, ja sam ušao u susjedni kupe, bio je prazan. I tamo sam do prve stanice sedeo i plakao, a onda sam se pešice vratio u Sofijino. Dok je Aljohin pričao, kiša je prestala da pada i izvirivalo je sunce. Burkin i Ivan Ivanić izađoše na balkon. Otuda se pružao divan pogled na park i za vijutak reke koji je sada na suncu sijao kao gledalo. Oni su sa uživanjem gledali i u isto vreme žalili što se taj čovek dobrih, pametnih očiju, koji im je tako prosto srdačno pričao, odista ovde vrti kao vevericu u točku, a ne bavi se naukom ili nečim drugim što bi mu život učinilo prijatnijim. I zamišljali su kako je tužno moralo biti lice mlade dame kad se on u kupeu opraštao od nje i ljubio joj lice i ramena. Obojica su je u gradu viđali, a Burkin se s njom i poznavao i nalazio da je lepa. Arhijerej. Na Cvetije u Staropetrovskom manastiru služeno bdenije. Kada je počelo deljenje vrbovih prutića, negde pred 10 sati, svetla su utrnula, fitilji nagoreli, sve je već bilo kao u magli. U crkvenom polumraku masa se talasala kao more i preosvećenom Petru, koji se već oko 3 dana nije osjećao dobro, činilo se da sva lica, i stara i mlada, i muška i ženska, liče jedno na drugo, da svi koji su prilazili po vrbovu grančicu imaju isti izraz očiju. U magli se nisu videla vrata, masa je stalno navirala i izgledalo je kao da joj nema kraja. Pevao je ženski hor, kanon je čitala kaluđerica. Kako je bilo zagušljivo, kako je sparno, kako je dugo trajalo bdenije. Preosvećeni Petar se umorio. Disao je teško, ubrzano, suvo.
Od zamora su ga bolela ramena, noge su mu podrhtavale. I nerviralo ga je što je pevanje hora povremeno nadjačavala vika jurodivog. A onda mu se još, kao u snu ili u bunilu, učini da mu je s masom prišla i njegova rođena majka Marija Timofejevna, koju nije video već 9 godina, ili starica koja liči na njegovu majku. Pošto je uzela od njega vrbovu grančicu, prošla je dalje i dok se nije izgubila u masi, sve vreme ga gledala sa dobrodušnim, radosnim osmehom. I zbog nečega niz obraze mu potekoše suze. U duši je osjećao mir. Bilo je sve dobro. Ali on je ukočeno gledao u levi klirus, gde je služena služba, gde se u noćnoj tami više nije razaznavao ni jedan čovek, i plakao je. Zablistaše mu suze na licu, u bradi. Kraj njega zaplaka još neko, do njega drugi, pa sve dalje i dalje, i tako postepeno svu crkvu obuze tihi plač. A malo zatim, nakon jedno 5 minuta, već je pevao kaluđerski hor. Više se nije plakalo i bilo je sve kao ranije. Ubrzo se završila i služba. Dok je arhijerej sedao u fijakir da ide kući, u celom parku osvetljenom mesečinom veselo i lepo odjekivala su skupocena teška zvona. Beli zidovi, beli krstovi na grobovima, bele breze i tamne senke i daleki mesec koji je stajao na nebu tačno iznad manastira, kao da su sada živeli svojim posebnim životom, nepojmljivim, ali bliskim čoveku. Bio je početak aprila, pa je posle toplog prolećnog dana postalo prohladno. Počelo je da mrzne, a u mekom hladnom vazduhu osjećao se dah proleća. Put od manastira do grada vodio je preko peska. Moralo je da se vozi polako. I s jedne i s druge strane fijakira, pod svetlošću meseca, jakom i mirnom, kretali su se peskom bogomoljci. I svi su utonuli u misli i ćutali, sve je okolo bilo ispunjeno radošću. Mlado, tako blisko. Sve. I drveće i nebo, pa čak i mesec. Želeo je da veruje da će tako uvek biti. Najzad fijakir uđe u grad, prođoše glavnom ulicom. Radnje su već zatvorene, samo je kod trgovca Jerakina, milionera, isprobavano električno osvetljenje, koje je stalno treptalo, a okolo se gurao narod. Onda fijakir produži širokom, mračnom ulicom na kojima nije bilo ljudi, pa državnim putem izvan grada kroz polje. Zamirisan na bor. I odjednom pred očima izniče zupčasti zid, a iza njega visok zvonik, sav obasjan svetlošću. I 5 velikih, zlatnih, sjajnih kubeta. To je Pankratijevski manastir, u kome je živeo preosvešćeni Petar. I ovde je isto, visoko iznad manastira, sijao miran i zamišljen mesec. Fijakir uđe kroz kapiju, šušteći po pesku, gde na mesečini promakoše crne kaluđerske figure. Začuše se koraci preko kamenih ploča. Ovde je, vaše preosveštenstvo, dok niste bili tu, dolazila vaša mama. Izvesti ga poslužitelj, dok je preosvećeni ulazi u svoje odaje. Mama? Kada je dolazila? Pred bdenije. Raspitala se gde ste, a onda je otišla u ženski manastir. Znači da sam u crkvi to nju video. O, Gospode! I preosvećeni se nasmejao od radosti. Rekla mi je, vaše preosveštenstvo, da vam kažem, nastavi poslužitelj, da će doći sutra. S njom je devojčica, valjda unuka. Odsele su u konačištu kod Ovsjanikova. Koliko je sad sati? Prošlo je 11. Baš mi je krivo. Preosvećeni malo posede u sobi za prijem, premišljajući se i kao ne verujući da je tako kasno. Behu mu lomne ruke i noge, bolelo ga je u zatiljku. Osjećao je vrućinu i nelagodnost. Pošto se malo odmori, ode u spavaću sobu i tamo opet posede, razmišljajući o majici. Čulo se kako je otišao poslužitelj i kako je iza zida kašljucao otac Sisoje, jeromonah. Manastirski sat izbi 4. Preosvećeni se presvuče i poče da se moli pred spavanje.
Pažljivo je čitao te stare, odavno znane molitve i istovremeno mislio na majku. Ona je imala 9 dece i oko 40 unučadi. Nekada je sa svojim mužem Đakonom živela u siromašnom selu. Tamo je provela veoma dugo, od svojih 17 do 60 godina. Preosvećeni je se sećao i svog ranog detinjstva, skoro od svoje 3. godine. I kako ju je samo voleo. Milo, drago, nezaboravno detinjstvo. Zašto je to zanavek prošlo? Nepovratno vreme. Zašto ono izgleda svetlije, svečanije i bogatije nego što je zaista bilo? Kada bi se u detinjstvu ili mladosti razboleo, kako je majka prema njemu bila nežna i brižna. I molitve su se sada mešale sa uspomenama koje su se rasplamsavale sve jače kao plamen. Molitve mu nisu smetale da misli na majku. Pošto završi s molitvama, svuče se i leže, no odmah, čim ostade u mraku, dođuše mu u sećanje pokojni otac, majka i rodno selo Lesopolje. Škripa točkova, blejanje ovaca, crkvena zvona u vedrim letnjim jutrima, cigani pod prozorom. O, kako je slatko razmišljati o tome. Setio se lesopoljskog sveštenika, oca Simeona, krotkog, smirenog i dobrodušnog. Sam Simeon beše mršav, omalen, a njegov sin, učenik bogoslovije, bio je ogromnog rasta i govorio je žestokim basom. Jednom se popov sin naljutio na kuvaricu i ugrdnio joj rekao: "Ah ti, magarice Jegudilova!" A otac Simeon, koji je to čuo, nije rekao ni reč, samo se postideo jer nije mogao da se seti gde se u Svetom pismu takva magarica pominje. Posle njega u Lesopolju je sveštenik bio otac Demjan, koji je mnogo pio i ponekad se napijao toliko da počnu da mu se priviđaju zelene aždaje, pa je dobio čak i nadimak Demjan Aždahovidac. U Lesopolju je učitelj bio Matvej Nikolajević, jedan od onih iz bogoslovije, dobar, pametan čovek, ali isto pijanica. On đaki nikada nije tukao, ali je na zidu, ko zna zašto, stalno imao okačen svežanj brezovog pruća, a ispod svežnja natpis na latinskom jeziku, potpuno besmislen. Betula kinder balsamika secuta. Držao je crnog dlakavog psa kome je nadenuo ime Sintaksa. I preosvećeni se nasmeja. 8 vrsta od Lesopolja je selo Obnino sa čudotvornom ikonom. Ikona je iz Obnina u litiji nošena kroz susedna sela. Tada je celog dana zvonilo čas u jednom, čas u drugom selu. Preosvećenom se činilo da u vazduhu treperi radost. I sam je, tada su ga zvali Pavluša, išao za ikonom gologlav, bos, s naivnom verom, s naivnim osmehom, neizmerno srećan. U Obninu je, setio se sada, uvek bilo mnogo sveta, pa je tamošnji sveštenik, otac Aleksej, da bi nekako stizao sa proskomidijom, terao svoga gluvonemog sestrića Ilariona da mu čita cedulje i poruke sa narudžbinama za zdravlje i za upokoj. Ilarion je te molitve čitao, povremeno bi dobijao za službu koji petoparac ili stoparac, ali kad je već osedeo i oćelavio, iznenada dobi cedulju na kojoj je pisalo: "Ej, jesi budala Ilarione." Bar do svoje 15. godine Pavluša je zaostajao i loše učio, tako da su čak hteli da ga ispišu iz bogoslovije i da ga daju u dućan. Jednom prilikom, kad je svratio u poštu po pisma, on je dugo gledao u službenike i onda im se obratio. "Dozvolite mi da pitam, kako vi primate platu? Mesečno ili dnevno?" Preosvećeni se prekrsti i okrete se na stranu da više ne razmišlja i da zaspi. Moja mama došla. Seti se i nasmeja se. Mesec je gledao kroz prozor, na pod je padala svetlost i videle su se senke. Čuo se zrikavac. U susednoj sobi hrkao je otac Sisoje i u tom staračkom hrkanju bilo je nečeg usamljeničkog, nezbrinutog, čak skitničkog. Nekada je Sisoje bio ekonom eparhijskog arhijereja, ali ga sada zovu bivši otac ekonom. Ima 70 godina, živi u manastiru 16 vrsta daleko od grada, živi u gradu kako kad mu padne. Pre 3 dana svratio je u Pankratijevski manastir i preosvećeni ga zadrža da ostane
pa da kad stigne porazgovara s njim o poslovima i o ovdašnjem redu. U 1:30 zazvoni na jutrenje. Čulo se kako se otac Sisoje zakašlja, nešto progunđa nezadovoljnim glasom, zatim ustade i pođe kroz sobe bos. Oče Sisoje, pozva ga Preosvećeni. Sisoje se vrati u svoju sobu i malo zatim izađe već u čizmama sa svećom. Preko rublja je navukao belu mantiju i na glavu stavio olinjalu svešteničku kapu. Ne spava mi se, reče Preosvećeni, sedajući. Bolestan sam izgleda, a šta mi je ne znam. Imam vatru. Mora da ste se prehladili, vladiko. Valjalo bi da vas namažu lojem za sveće. Sisoje postoja malo i zevno. O, Gospode, oprosti mi grešnome. Kod Irakina su danas i elektriku palili, reče on. To se meni ne dopada. Otac Sisoje bio je star, mršav, pogrbljen, uvek zbog nečega nezadovoljan. I oči mu behu ljutite, izbuljene kao u raka. To se meni ne dopada, ponovi on odlazeći. To se meni ne dopada, neka im se Bog smiluje. Sutradan, u Strasnu nedelju, Preosvećeni je služio u gradskoj sabornoj crkvi. Zatim je bio kod eparhijskog arhijereja, obišao jednu mnogo bolesnu generalovicu i najzad je pošao kući. Posle 1 ručao je sa dragim gošćama, staricom majkom i sestričinom Kaćom, devojčicom od oko 8 godina. Za vreme ručka, kroz prozor iz dvorišta, stalno je gledalo prolećno sunce i veselo se presijavalo na belom stolnjaku i u riđoj Kaćinoj kosi. Iza duplih prozorskih krila čula se iz parka graja koju su pravili gačci i čvorci. Prošlo je već 12 godina od kako se nismo vidjeli, reče starica. A juče u manastiru kad vas ugledah, Gospode, ništa se niste promenili. Jedino što ste smršali i bradica vam postala duža. Carice nebeska, majčice, a sinoć na bdeniju nije mogao niko da se uzdrži, svi su plakali. I ja sam dok sam vas gledala zaplakala. A zašto, ni sama ne znam. To je njegova sveta volja. Uprkos nežnosti s kojom je to govorila, bilo je očito da se ona snebiva. Kao da ne zna da li da mu se obraća sa ti ili sa vi. Da li da se smeje ili da se ne smeje. Vidjelo se da se osjeća više kao đakonovica nego kao majka. A Kaća je, ne trepćući, gledala svoga ujaka, Preosvećenog, kao da je želela da odgonetne kakav je to čovjek. Iza češljića i baršunaste trake njena kosa se izdizala kao sjaj. Nos joj je bio prćast, oči lukave. Pre nego što su seli da ručaju, već je razbila čašu i baka je sada za vreme razgovora čaše i čašice stalno od nje odmicala. Preosvećeni je slušao svoju majku i sećao se kako je pre mnogo godina njega i braću i sestre vodila kod rođaka koje je smatrala bogatim. Tada je čuvala decu, a sada unučiće. I evo dovela je Kaću. Varenjka, vaša sestra, ima 4 dece, pričala mu je. Ova Kaća je najstarija, ali samo Bog zna zašto zet, otac Ivan se razbole i umre 3 dana pred uspenje. I moja Varenjka sad jedino može da pođe da prosi. A kako je Nikanor? Upita Preosvećeni za svog starijeg brata. Tako, hvala Bogu, ništa naročito, ali zahvaljujući Bogu može da živi. Jedino njegov sin Nikolaša, unuk moj, nije hteo u sveštenike. Otišao na univerzitet da uči za doktora. Nikolaša mrtvace seče, reče Kaća i prosu vodu u krilo. Sedi, mila, mirno, reče joj baka spokojno i uzeo je čašu iz ruku. Jedi uz molitvu. Koliko se dugo mi nismo vidjeli, reče Preosvećeni i nežno pomilova majku po ramenu i ruci. Ja sam u inostranstvu, majčice, mnogo čeznuo za vama. Mnogo sam čeznuo. Hvala vam na tome. Sedim tako uveče kraj otvorenog prozora, sasvim sam, zasvira muzika, a mene odjednom obuzme čežnja za zavičajem i čini mi se sve bih dao samo da mogu kući, vas da vidim. Majka se osmehnu, zasija, ali odmah uozbilji lice i reče: hvala vam na tome. Njegovo raspoloženje se iznenada nekako promeni. Gledao je majku i nije mogao da razume otkud joj taj bojažljiv izraz lica i glasa, pun poštovanja. Čemu to?
i nije mogao da je prepozna. Bi mu žao i krivo, a bolela ga je još i glava isto kao juče, behu mu lomne noge i riba mu se činila presna, neukusna. Sve vreme je osjećao žeđ. Posle ručka su dolazile 2 bogate dame, spahinice, koje su tu sedele pola sata ćuteći, izduženih lica. Dolazio je poslom arhimandrit, ćutljivi nagluv. A onda je zvonilo na večernje. Sunce se spustilo iza šume i prođe dan. Kad se vrati iz crkve, preosvećeni se užurbano pomoli, leže u postelju i dobro se pokri. Bilo mu je neprijatno sećanje na ribu koju je jeo za ručak. Smetala mu je mesečina, a onda do njega dopre razgovor. U susednoj prostoriji, očito u sobi za prijem, otac Sisoje je pričao o politici. Kod Japanaca je sada rat. Ratuje se. Japanci su majčice isto što i Crnogorci. Iz istog su plemena. Zajedno su bili pod Turcima. Onda se začu glas Marije Timofejevne. I tako pomoli smo se Bogu, pošto popismo čaj, pođo smo tako ocu Jegoru u Novohatno, stalno, pošto popismo čaj, ili popismo čaj. Izgledalo je kao da je celog života samo pila čaj i samo za čaj znala. Preosvećenom polako i tromo prođe kroz glavu bogoslovija, pa akademija. Jedno 3 godine bio je nastavnik grčkog jezika u bogosloviji. Više nije mogao da čita tekst iz knjige bez naočara, pa se onda postrigao, postao kaluđer i postavljen je za inspektora. Posle toga je odbranio disertaciju. Sa 32 godine postavljen je za rektora bogoslovije. Bio je posvećen za arhimandrita i život mu je onda bio tako lak, prijatan. Činilo mu se dug, veoma dug, tako da mu se nije video kraj. A onda je počeo da poboljeva. Mnogo je oslabio, skoro je oslepeo i po preporuci lekara morao je da napusti sve i da ode u inostranstvo. A šta je posle bilo? Upita Sisoje u susednoj sobi. A onda smo popili čaj, odgovori Marija Timofejevna. Oče, pa vama je brada zelena, iznenada začuđeno reče Kaća i nasmeja se. Preosvećeni se seti da brada sedog Sisoja odista ima neku zelenkastu nijansu i nasmeja se. Gospode Bože moj, ova mala je prava napast, reče glasno naljućeni Sisoje. Ala si ti razmažena, sedi mirno. Preosvećeni se seti bele crkve, potpuno nove, u kojoj je služio dok je bio u inostranstvu. Seti se šumora toplog mora. U stanu je imao 5 soba, visokih i svetlih. U kabinetu nov pisaći sto, biblioteku. Mnogo je čitao i često je pisao. I seti se kako je čeznuo za otadžbinom. Kako je slepa prosjakinja svakog dana pod njegovim prozorom pevala o ljubavi i svirala na gitari. A on je, dok ju je slušao, svaki put, ni sam ne zna zašto, mislio na prošlost. Ali prođe 8 godina i pozvan je u Rusiju, tako da je sada već vikarni arhijerej. Sve minulo je otišlo nekuda daleko, u maglu, kao da je bilo samo san. U spavaću sobu uđe otac Sisoje sa svećom. Gle, začudi se on, vi već spavate, preosvećeni. A zašto? Pa još je rano, tek je 10, a možda i manje. Ja sam danas kupio sveću, pa sam hteo da vas namažem lojem. Imam vatru, reče preosvećeni sede. Stvarno bi nešto trebalo. U glavi mi nekako nije baš najbolje. Sisoje mu svuče košulju i poče da mu trlja grudi i leđa lojem za sveće. E tako, govorio je. Gospode Isuse Hriste. E tako. Išao sam danas u grad, bio sam kod onog, kako mu beše ime, protojereja Sidonskog. Popih čaj kod njega. Ne dopada mi se on. Gospode Isuse Hriste. E tako. Ne dopada mi se. Eparhijski arhijerej, star, veoma debeo, bolovao je od reumatizma ili kostobolje i već mjesec dana nije ustajao iz postelje. Preosvećeni Petar ga je obilazio skoro svakog dana i primao umjesto njega molioce. I sad, kad mu nije bilo dobro, zaprepašćivalo ga je koliko je sve to za šta su ljudi molili i plakali bilo prazno i ništavno.
Ljutila ga je zaostalost i bojažljivost i pritiskala ga je svojom masom sva ta sitničavost i besmislenost, tako da mu se činilo da počinje da shvata eparhijskog arhijereja koji je nekada u mladosti pisao Učenje o slobodi volje, a sada je, kako mu se čini, sav utonuo u sitnice, pa je na Boga zaboravio i više nije mislio na njega. U inostranstvu se preosvećeni valjda odvikao od ruskog života. Teško mu je padao. Činilo mu se da je narod grub, da su žene koje su dolazile s molbama dosadne i glupe, a bogoslovci i njihovi nastavnici neobrazovani, ponekad neshvatljivi. A papiri koji su mu stizali i koje je slao, brojali su i na 10.000. I to kakvi papiri! Crkvene starešine su u svim eparhijama, svim sveštenicima i mladim i starim, čak i njihovim ženama i deci, davale ocene iz vladanja. 5 i 4, ponekad i 3. I o tome se moralo govoriti, čitati i morala su se pisati ozbiljna akta. Zaista nije imao ni trenutka slobodnog vremena. Duša mu je po ceo dan treperila. Preosvećeni Petar je mogao da se smiri samo dok je bio u crkvi. Nije mogao da se navikne ni na strah koji je izazivao kod ljudi mimo svoje volje, uprkos svojoj mirnoj i skromnoj prirodi. Svi ljudi u toj guberniji su mu, kad ih je posmatrao, izgledali jadni, uplašeni i krivi. U njegovom prisustvu su svi postajali bojažljivi, čak i stari protojereji. Svi su mu se bacali pred noge, a nedavno jedna moliteljka, stara seoska popadija, od straha nije mogla da izgovori ni jednu reč, pa je tako i otišla. I on, koji se nikada nije usuđivao da u svojim propovedima kaže nešto loše o ljudima, koji iz ljubavi prema ljudima nikada nije delio prekore, s moliocima je gubio takt, ljutio se, bacao na pod njihove pisane zahteve. Za sve vreme od kako je ovde, ni jedan čovjek nije s njim porazgovarao iskreno, jednostavno i ljudski. Čak i starica majka je, činilo mu se, postala drugačija, potpuno drugačija. I zašto je, postavlja se pitanje, sa Sisojem neprekidno pričala i mnogo se smejala, a sa njim, sa sinom, bila ozbiljna. Po pravilu je ćutala, ustručavala se, što joj uopšte nije priličilo. Jedini čovjek koji se u njegovom prisustvu ponašao slobodno i govorio sve što želi, bio je stari Sisoje, koji je sav život proveo pored arhijereja i nadživeo njih 11. Zato mu je s njim bilo lako, iako je Sisoje bez sumnje bio težak i svadljiv čovjek. U utorak posle službe preosvećeni je svratio u arhijerejski dom i tamo primao, nervirao se, ljutio se, a onda je pošao kući. I dalje se loše osjećao, vukao ga je krevet. Ali samo što stiže, javiše mu da je došao Jerakin, mladi trgovac, darodavac, zbog neke veoma važne stvari. Trebalo je da ga primi. Jerakin je ostao oko 1 sat. Govorio je veoma glasno, skoro da je vikao, a bilo je teško razabrati šta priča. Daj Bože, da, rekao je na odlasku. Sve najobaveznije. Po mogućnosti, vladiko preosvećeni, želim, da. Posle njega došla je igumanija iz dalekog manastira, a kad ona ode, zazvoni za večernje. Trebalo je da se ide u crkvu. Uveče su kalođeri pevali skladno, nadahnuto, služio je mladi jeromonah sa crnom bradom. I preosvećeni, dok je slušao o ženiku koji grade u ponoć i o dvorani ukrašenoj, nije osjećao kajanje zbog grehova, ni tugu, već duševni mir, tišinu, mislima se vraćao u daleku prošlost, u detinjstvo i mladost, kad se također pevalo o ženiku i o dvorani, i ta prošlost mu je sada bila živa, lepa, puna radosti, kakva verovatno nikada nije ni bila. I možda ćemo se na onom svetu, u onom životu, sa takvim istim osjećanjem sećati naše davne prošlosti, našeg ovdašnjeg života. Ko zna? Preosvećeni je sedeo u oltaru, tamo je bilo mračno. Suze su mu tekle niz obraze. Razmišljao je o tome kako je postigao sve što je dostupno čoveku njegovog položaja. Verovao je. Ali ipak mu nije sve bilo jasno. Nešto mu je nedostajalo. Nije mu se umiralo. I pored svega toga činilo mu se da nema nešto što je najvažnije, o čemu je nejasno sanjao,
Činilo mu se da ga i sada uzbuđuje ona ista nada u budućnost koju je imao i u detinjstvu, i na akademiji, i u inostranstvu. Kako danas lepo pevaju, mislio je slušajući pesmu. Kako je lepo. U četvrtak je služio bogosluženje u sabornoj crkvi sa obredom pranja nogu. Kada se završi služba u crkvi i narod poče da se razilazi, bilo je sunčano vreme, toplo, veselo, čuo se žubor vode iz kanala, a oko grada je iz polja dopirala neprekidna pesma ševa. Nežna pesma koja je prizivala mir. Drveće se već probudilo i blago se smešilo, a nad njim se uzdizalo, Bog zna kuda, bezdano, neobuhvatno plavo nebo. Kad dođe kući preosvećeni Petar popit čaj, onda se svuče, leže u krevet i naredi poslužitelju da zatvori kapke na prozorima. U sobi postade sumračno. Ali kakav zamor, kakav bol u nogama i u leđima, težak ledeni bol, kakvo zujanje u ušima. Odavno nije spavao, kako mu se sada činilo, strašno odavno. Nije mu davala da zaspi neka sitnica koja bi počinjala da tinja u njegovom mozgu čim bi sklopio oči. Kao i juče, iz susednih prostorija su kroz zidove dopirali glasovi. Dopirala je zveka čaša, čajnih kašičica. Marija Timofejevna je veselu, uz neprekidne pošalice, nešto pričala ocu Sisuju, a ovaj je mrgodno, nezadovoljnim glasom reagovao. Treba njih, nego kako, ama šta? I preosvećenom opet beše krivo. Uhvati ga i ljutnja što se starica prema tuđim ljudima ponašala tako obično i jednostavno, a pred njim, pred sinom je strepela, govorila retko i čak je, kako mu se činilo, svih ovih dana u njegovom prisustvu uvek tražila neki povod da ustane jer se ustručavala da sedi. A otac, on verovatno da je živ, ne bi mogao pred njim da prozbori ni jednu jedinu reč. U susednoj sobi nešto pade i razbi se. To je po svoj prilici Kaća ispustila šolju ili tacnu, jer Siso je na jednom pljunu i srdito izusti. Ovo dete je prava napast. Gospode, oprosti mi grešnome. Tu nema spasa. Onda se sve utiša, čuli su se jedino zvuci iz dvorišta. Ali kad preosvećeni otvori oči, ugleda iznad sebe Kaću kako nepomično stoji i gleda ga. Riđa kosa joj se po običaju izdizala iza češljića kao sjaj. To si ti, Kaća, upita on. Ko to tamo dole stalno otvara i zatvara vrata? Ja ne čujem, odgovori Kaća i oslušno. Evo sad je neko prošao. Pa to je u vašem stomaku, ujkice. On se nasmeja i pogladi je po glavi. I tako, brat Nikolaša, kažeš, seče mrtvace, upita on pošto malo počuta. Da, uči. A je on dobar? Pa onako, dobar je. Samo mnogo pije vodku. A od koje bolesti je tvoj otac umro? Tata je bio slab i mršav i odjednom steže ga guša. I ja sam se tad razbojala i brat Feđa, svi od guše. Tata ujkice umre, a mi ozdravili. Bradica joj zadrhta, navreše joj suze u oči i potekoše niz obraze. Vaše preosveštenstvo, projeca ona već u gorkom plaču. Ujkice, mama i mi smo ostali kao nesrećnici. Dajte nam malo para, budite tako dobri, mili moj. Zasuzi i on i dugo od uzbuđenja nije mogao da kaže ništa, a onda je pogladi po glavi, potapša je po ramenu i reče. Dobro, dobro, dete. Evo dolazi svetlo Hristovo vaskrsenje, pa ćemo onda porazgovarati. Pomoći ću. Tiho, bojažljivo uđe majka i pomoli se pred ikonom. Opazivši da on ne spava, upita ga. Hoćete li supice? Ne, hvala, odgovori on. Neću. A vama izgleda nije dobro, koliko vidim. Pa sigurno, kako da se i ne razbolite. Po ceo dan na nogama, po ceo dan. Teško je. Teško je, Bože, to i samo gledati. Presveta nije preko sveta, odmorit ćete se, daće Bog, pa ćemo onda i da porazgovaramo. A sada neću da vam smetam svojim pričama. Hajdemo, Kaća, neka vladika odspava. A on se seti da se nekada, jako davno, dok je još bio dečak, ona isto tako tim šaljivo poštovalačkim tonom obraćala crkvenim dostojanstvenicima. Samo po neobično dobrim očima, uplašenom, zabrinutom pogledu koji je za trenutak bacila na njega dok je izlazila iz sobe,
moglo se vidjeti da je to majka. On zatvori oči i učini mu se da spava, ali čuo je kako je 2 puta izbijao časovnik i kako je s druge strane zida kašljucao otac Sisoje. Još jednom je ulazila majka i malo ga bojažljivo gledala. Neko se doveze do ulaza, reklo bi se fijakirom ili čezama. Odjednom začu se kucanje, lupnuše vrata. U sobu uđe poslužitelj. Vaše preosveštenstvo, pozva ga. Molim. Konji su spremni, vreme je za muke gospodnje. Koliko je sati? 7:15. On se obuče i pođe u sabornu crkvu. Trebalo je tokom svih 12 evanđelja odstojati nepomično nasred crkve, a prvo evanđelje, najduže i najlepše, čitao je on sam. Obuze ga vedro raspoloženje. To prvo evanđelje. Sad se proslavi sin čovečiji. On je znao napamet. I za vreme čitanja podizao je oči i s obeju strana video čitavo more svetlosti. Čuo je prštanje sveća, ali ljudi se nisu videli, kao i ranijih godina, i činili su mu se da su to sve isti ljudi koji su tu bili i u detinjstvu i u mladosti i da će oni isti biti svake godine, a dokle, to je samo Bogu znano. Njegov otac je bio đakon, deda sveštenik, pradeda đakon i sav njegov rod je možda od vremena prijema hrišćanstva u Rusiji pripadao sveštenstvu i njegova ljubav prema crkvenoj službi, prema sveštenstvu, prema brujanju crkvenih zvona bila mu je urođena, duboka i neiskorenjiva. On se u crkvi, naročito kad i sam učestvuje u službi, uvek osjećao aktivnim, vedrim, srećnim. Tako je bilo i sada. Jedino kad pročitaše 8. evanđelje, on osjeti da mu je glas oslabio, da nije ni kašalj čuo. Strašno je počela da ga boli glava, spopade ga strah da će pasti. I zaista noge mu behu potpuno utrnule, tako da je sve više postepeno prestajao da ih osjeća, pa mu ne beše jasno na čemu stoji i zašto ne pada. Kad se služba završi, bilo je 11:45. Pošto se vrati kući, preosvećeni se odmah svuči i leže. Čak se nije ni Bogu pomolio. Nije mogao da govori i kako mu se činilo, ne bi mogao više ni da stoji. Dok se pokrivao, odjednom je osjetio želju da ode u inostranstvo, nezadrživu želju. Činilo mu se da bi i život dao samo da ne gleda ove jadne, jeftine prozorske kapke, niske tavanice, da ne osjeća taj manastirski miris, da ima bar jednog čoveka s kojim bi mogao da porazgovara i da zadovolji dušu. Dugo su se čuli nečiji koraci u susednoj sobi i on nikako nije mogao da se dosjeti čiji su. Najzad se otvoriše vrata i uđe Sisoje sa čajnom šoljom u rukama. Već ste legli, najpreosvešteniji, upita on. A ja sam došao, htio bih da vas izmasiram vodkom i sirćetom. Mnogo je dobro kad se istrlja time. Gospodи Isuse Hriste, evo ovako, bio sam sad u našem manastiru. Ne dopada mi se. Sutra idemo odavde, vladiko, ne mogu više. Gospodi Isuse Hriste, evo ovako. Sisoje nije mogao dugo da ostane na jednom mestu i izgledalo mu je kao da u Pankratijevskom manastiru živi već čitavu godinu. A što je najvažnije, kad se sluša, teško je zaključiti gde je njegov dom. Da li on uopšte nekoga ili nešto voli, veruje li u Boga. Njemu samom nije bilo jasno zašto je kaluđer, ali o tome nije ni razmišljao. Već odavno je izbrisao iz pamćenja vreme kad je postrižen. Izgledalo mu je da se i rodio kao kaluđer. Odlazim ujutru. Bog s njima, sa svima. Ja bih da porazgovaram s vama, nikako da stignem, reče preosvećeni tiho, s naporom. Ja ovde nikoga i ništa ne znam. Ostaću do nedelje ako želite, to mogu, a više neću, neka ih. Kakav sam ja arhijerej, nastavi tiho preosvećeni. Trebalo bi da budem seoski sveštenik, crkvenjak ili običan kaluđer. Mene sve ovo guši me. Šta? Gospode Isuse Hriste, znate šta? Odspavajte vi najpreosvećeniji. Šta to pričate? Šta vam je? Laku noć. Preosvećeni svu noć nije spavao, a ujutru oko 8 poče da krvari iz creva. Poslužitelj se uplaši i posla po arhimandrita, a onda po manastirskog doktora Ivana Andrejča, koji je živao u gradu. Doktor, punački starac s dugom sedom bradom,
Dugo je pregledao Preosvećenog, stalno vrteo glavom i mrštio se i na kraju rekao: znate šta, vaše preosveštenstvo? Vi imate trbušni tifus. Od krvarenja Preosvećeni ubrzo oslabi, sav se osunu, lice mu se zbora, oči mu postadoše velike kao da odjednom ostari. Postade manji rastom i činilo mu se da je od svih mršaviji, slabiji i manji i da je sve što je postojalo otišlo negde daleko, mnogo daleko i da se više neće vraćati, niti će ga nadalje biti. Kako je lepo, mislio je, kako je lepo. Dođe starica majka. Kad vide njegovo zborano lice i ogromne oči, ona se uplaši, pade na kolena kraj postelje i poče da mu ljubi lice, ramena, ruke. I njoj se nekako činilo da je mršaviji, slabiji i manji od svih, a već je zaboravila da je on arhijerej i ljubila ga je kao dete, kao najbližeg, svog rođenog. Pavluša, dragi moj, govorila mu je, rođeni moj, sine moj, zašto postade takav? Pavluša, odgovori mi. Kaća, sva bleda, ozbiljna, stajala je tu i nije shvatala šta se to dešava sa ujakom. Otkud takva patnja na bakinom licu? Zašto sad izgovara te dirljive, tužne reči? A on više nije mogao da kaže ni jednu jedinu reč. Ništa nije shvatao, a činilo mu se da je već jednostavan, običan čovek, da ide poljem brzo i veselo, lupkajući štapom o zemlju, da je nad njim široko nebo, obasjano suncem, a on je sada slobodan kao ptica i može da ide kuda god poželi. Sine, Pavluša, odgovori mi, ponavljala je starica. Šta ti je, rođeni moj? Ne smetajte vladici, reče ljutito Sisoje, tumarajući po sobi. Pustite ga da odspava. Šta sad tu, šta tu ima? Dođoše trojica doktora, posavetovaše se pa odoše. Dan je bio dug, onda se spustila i dugo trajala noć, a pred jutro u subotu poslužitelj staricu koja je ležala na divanu u sobi za goste pozva da uđe u spavaću sobu. Preosvećeni je preminuo. A tog dana je bio Uskrs. Grad je imao 42 crkve i 6 manastira. Od jutra do večeri nad gradom su glasno udarala radosna zvona, bez prestanka talasajući prolećni vazduh. Ptice su pevale, sunce je jarko sijalo. Na velikom pijačnom trgu je bilo bučno. Njihale su se ljuljaške, svirali su verglovi, ciktale harmonike, odzvanjali pijani glasovi. U glavnoj ulici je posle podne počela vožnja u fijakirima. Jednom reči, sve je bilo veselo, sve srećno, isto kako je bilo prošle godine i kako će po svoj prilici biti i u buduće. Posle mesec dana postavljen je novi vikarni arhijerej, a preosvećenog Petra više niko nije ni pominjao. Kasnije su ga i potpuno zaboravili. Samo je starica, pokojnikova majka, koja sada živi kod zeta, đakona u zabačenoj Sreskoj varoši, kad bi predveče išla da sačeka svoju kravu i kad bi se na ispaši sretala sa drugim ženama, započinjala priču o svojoj deci, o unucima i o tome da joj je sin bio arhijerej, što je činila oprezno iz bojazni da joj neće poverovati. I zaista joj nisu svi verovali.